Da, nam? Da. Pa ja ne znam, hoćemo ići rezati, šta ćemo, ali ne znam ko što pošto, kako to ide sa cijene, kako je to. Sad oni mene traži da idem rezati, a ja ne znam pošto. Pa to je, ja ne znam, sve podigla cena, otišla gore. Pa da, ona je tvoje zarađiva, pa, kaže, po 50 evra. Pa i od mene traži. Je li? Jeste, došla da broji. Pa Boga mi, danas je sve poskuplo. Izvinite. On došla da broji pa pare nema ovde. Jel da? Da. Pa hvala Bogu. Pa to nije puno 50 evra? Pa nije, šta je 50 evra? Pa odeš u radnju i potrošiš. Pa ne mora toga trošiti. Pa nema. A on kaže bore da daje i da ne lajem, sada ne smijem otkrivati. O, Bože. E, nema više ni kod babi za džobe. Šta je 50 evra? Da, pravo nema, si. Nema, šta je 50 evra? Pa pravo si. Pa moja penzija onda samo 4 dana rada. Pa što se vi niste dobro udali? Pa ni. E, pa, za dedu je nema. Eto, ko nam je kriv? Nismo naši dobre ljude. Meni se smeju vid matorca šeta. A meni bre, ja sam kažem, poljubim ga 5 puta obrazi, kažem, ja ne moram ići po tim terenima da se... Eto, da radiš. E, hvala za Bogu. Za 50 evra. Pa hvala Bogu da si, hvala Bogu da si dobila i takoga. Jesam dobila, hvala Gospodu mom. I tvoj nije loš, i tvoj zarađiv. No, i moj zarađiv. Oj, oj, kako da ne, oj, oj. Pa još dođe da se fali, još se fali. Veze, pa velika. Pa nešto ti čujem da ti je komšu otela Jula, a? Ko je komšu? Nemoj ti, ne smiješ ti komšu da diraš. Znaš kako ga napalila? Ej, smanji Karine, izdaji! Hoćeš još da... Čekaj, ne možeš ti... Ne pričaj o tome. Nemoj ti meni komšiju sad dirati. Ti hoće ono... Dikom... Pa jeste vi čuli priču? Kažu... Najnovije, jer od njega nema vrednijeg čoveka u selu. Jeli? Ko je taj? On kad krene da radi... Navali, navali! A je muž, gizin, eto koji. Ne, ne, samo navali. Da. Nijeko moj, moj, leži. Samo navali, navali, e, pa ne, tako moj. I treba vrednoga. Šta će mi onaj koji ne da radi? Pa znaš šta ti, ti si makar našla pravo, ja? Pa jesu pravo, ja sad ne možem, sad čopo se, gore, gledaj mi sam sad. A ti tražiš i mlađi? Pa ja sad tražim koji mlad. No dva po dva. Ovo Nemačkoj, traži, sebi, ja sam ti rekao u Nemačkoj, ne mogu ja sad, ja sad moram čekaj kad on dođe. Drugo. Čuje ti Giza, je li istina da si ti slavila sa obradom novu godinu, a? Kojim obradom? Pa njenim bivšim mužem. A, dobro, obrada, pa je, pa dobro, malo smo. Ja ti stavio 50 evra, kako ti... A, joj, ovde, ono, ba. Majko, moja mila, ujuri, koliko je 50 evra. Pa i meni je poslao kobajagi po komši da ja primim, ja nisam tela, pa makar je tebi ubacio. Poslao je njoj. Pa može biti on poslao. Zamisli da... Nije nju našao, pa na mene ubace. Pa ne, nek treba to. Ali hoće, on kaže meni od dragosti, ja tebe volim i ja tebe ubacim. Aj, dobro. Pa čuva sam ja da on trza na tebe. Jel da? Da. Došla Maša sa 2000 evra u kafani tamo. Divala. Da, vadi ona i kartice neke. Oho, majkovi. I kaže, vidite. Pa da pređemo tim muškarcima, ovo ćemo ići na Svetom Savo. Sad ajde, sad ide Sveti Savo, ćemo ići, može. Idemo u crkvu, može. Idemo. Puste muškaraca, vrag, ide nosio. Evo, gaki, muškarci, oni sad ovako sad na nogu. Pa pusti ga, ne možeš ti njima verovat. Iza, idemo, idemo da se ispovedamo u grehe. Ja, 27. Ide se na Svetom Savu. Pesma je peva se za decu, za paketiće i svašta ima. Hvala Bogu. To je dečji praznik, deca će dobijeti paketiće. Da, i će Gonza i u školi. Ja mislim da će biti u školi. Hoće se neki naći i u crkvi. Da, pa hoće. Kako se neće naći? Ima i ko... Joj, Bože, pa moj, pa kako neće naći, pa mora doći. Mora doći se, pomoli Bogu, Bože. Jedna našla i poracila, pa muža udala se. Ti, Kari, pogotovo i joj! Pa, tamo se... E, moja kuća, blizu crkve. Pa, majko, Bože, da bi stavio. Joj, Bože, pa može, pa tamo se nađe najpre. Tamo... Ne znači po kući, nego nađeš se, tamo. Bože, neka se samo stvore, no? Oprosti mi, Gospode, Bože, Sveti Savo. Bože, pa može... Pa moraš, onda... Znači, vas ja... dve idete na Svetog Savo. Idemo, idemo. Ićeš i ti s nama. Ja sam pozvala na drugo mesto. Ona ide kod kune. A, hvala Bogu, dobili smo i dobrog popadivu sve. Jeste, da. Hvala Bogu, jeste, hvala Bogu. Je svila kakav je? Hvala Bogu, ne da su svaka im. Sreća pa je mlad, da je star, vi bi se privukle. Pa mogu li... ja mu mogu biti mama, eto. Ni, on je mlad, on je, ja ne znam, on je od tebe ili stariji?
On je blizu vlade tu nekako, to je od doktorke. Da je, ja mislim da je on, on je 10 godina mlađi od mene. Ja, pa jest. Tako nešto. Dobro dogovoreno. Onda, onda dogovoreno mi ćemo, ako Bog da, da budemo živi i zdravi, da idemo. Ne diram sve te ljude, samo. A, vlaš te briga, sad rezidva, da se pare e, ležu. E, da, ali donosi, ja, donosi. Boje. Njima je skupo da nam plate, ali treba to cak, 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 cak. Njima je, pa ti to meni prigovoriš, njima je skupo da platim. A ti znaš bolje neg ja, ti imaš nuka da ja nemam, ja samo... Ti sam pare. A ti samo... Slaži pare. Vamo, vamo, vamo. Sad će Giza da opali u Suboticu, nema to. Giza, Gizela, Giza ide... Giza ide u banje, bole me baš drugo za Gize. Gizela ode malo s dedom. Oh, oh, a izvedi malo i komšiju, neki on odmori. Komšiju? Ne komšija, mislim, tvoj muž. To je moja komšija. Povedi ga u banju da odmori mišića. Pa on, pa daj, njega moram, ne mogu bez njega. Da izleti njega... ruke malo bolje. Pa da, a malo da se ja i on... Brčkate u... Plivate! Plivate! Moramo plivati! A ja moram kupiti... Evo, pjesma ima o plivanju. Da. Ej! Ej, plovi lađa, ima. I u lađi draga, i sa lađom tudom, tudom, tud Mađaro, tudom, tudom, Mađarica mlada, joj! Tela i baba, riđu, da ne obiđu. Ej, truna građa, potopi se lađa. I sa lađom tudom, tudom, tud Mađaro, tudom, tudom, Mađarica mlada, joj. Livaj, Milka! Prčkanje, prčkanje vode! Zabučkaj, da vidiš kako se bučka! Ajde, da vidim!